to je spoj tradicionalnog lončarskog zanata, gde je osnovno da se predmeti, eksponati keramike izrađuju mešanjem gline sa sitnom levenim mineralom kalcita, predmeti se zidaju, grade se, prave se, znači različito nego u drugim tehnologijama i načinima izrade, polako se zidaju i sve ono što nastane prvih dana, znači ostavit će se da se osuši i peče se 10. dan na otvorenoj vatri. I to je specifičnost ove tehnologije i tehnike i načina rada. Umetnici znači rade na tradicionalan način kao osnovu, dodaju moderne materijale, boje i tako dalje. Već smo razgovarali šta bi mogli da eksperimentišemo i kada bude gotovo pečenje i nastanu fenomenalni radovi sa efektima, sa patinom kao da je pronađeno arheološki predmet. Znači to je to što privlači umetnike, jer je jako jednostavan način izrade keramike, brzo se stvara, brzo se radi, brzo se suši, a efekti su fenomenalni.